sam Milan Aleksić i moj cimer je Mihajlo Petković. Da, ja sam Mihajlo Petković, cimer sam sa Milanom Aleksićem Lemijem. Kako bi opisao svog cimera? Pa opisao bi ga kao dobru ličnost, zanimljiv dečko i, kako da kažem, luckast je. Pa, ne znam baš, ovako malo je lud. Pozitivno, pozitivno. Šta prvo uradi kada ustane? Pa ustane i ode do WC-a, spremi se i odemo na doručak zajedno. Pa pogleda u telefon, opere zube, standardno. Šta ne voli da neko uradi u sobi? Pa ne voli kada je buka u sobi i kada ima previše svetlosti. Pa ne znam, nismo imali još takve situacije. Šta najviše voli da radi u karantinu? Pa da gleda u telefon. Pa leži, gleda filmove, serije. Ne znam šta tačno sad gleda. Koje mu je omiljeno piće ili hrana? Omiljeno piće mu je ceđena, a omiljena hrana, ne znam. Pa piće, mislim da je Coca-Cola, a hrana, stvarno ne znam. Da li ima hobije? Pa ne znam, nema. Pa mislim da ima. Igra Sony u slobodno vreme. To je to što ja znam sad. Koji mu je omiljeni deo garderobe? Majicu. Pa on ovako uvek ide, ono, shorts, majica, obično ništa sad. Ne voli posebno. Da li tvoj cimer psuje? Pa, pomalo. Ne, retko kad. Koja mu je omiljena pesma? Pa ne znam, ima dosta omiljenih pesama. Ima više. Teja Tirović, preživeću. Šta može najviše da ga iznervira na terenu? Pa, kada, ne znam, promaši gol ili kada loše da pas. Pa, pretežno nervira druge, kada igra petama njegovim. Koja mu je najveća vrlina ili mana? Dobar je, pa da, pošten, dobar je prijatelj, a mana nema, ne znam. Pa, ima dobar lažnjak. Šta bi ga posavetovao? Pa da nastavi da trenira i da bude što bolje. Da uključi glavu malo. Šta misliš o njegovoj frizuri? Frizura mu je top. Pa 4 od 10.